Ani Jovanović nije lako nakon što je željna dešavanja i da budu u centru pažnje završila u krevetu kod Filipa Cara. Car ju je vrlo brzo šutnuo i time po ko zna koji put pokazao kakva je osoba. Dok su je svi zadrugari, posebno oni poznati po svom nemoralnom ponašanju, osudili. Kao višnje na vrhu beskusne torte u kuću se vratila Dalila, umišljena kraljica realitija i samoproteklovani brend koji je histerično napala Anu pa zapretila da će joj uništiti život. Iako se mnogi ne slažu sa postupkom 18-godišnje Ane, pojedinci su rešili da kada su videli pod kojim je pritiskom nalazi mlada zadrugarka, stanu na njenu stranu. Stoga je na jednoj Instagram stranici i okačen videoklip na kome se vidi Ana sa mimom Šarac kako pregovara sa obezbeđenjem da zauvek napusti reality. Nije meni što ja to moram da slušam, nego je meni problem što to sada slušaju i moji. U tome je problem, pričala je Ana. Ajde pre obezbeđenje, bilo je vidno neraspoložena i netrpeljiva mima. Nije meni problem da ostanem još 3 meseca, ali neću da to moji roditelji slušaju. Lepo su mi rekli da je psihički nisam spremna za reality, otkrila je Ana. Tu se klip prekinuo i ne možemo da vidimo šta je obezbeđenje reklo, ali nakon nekoliko minuta kamere su se opet upalile. Neću bre, hoću kući da idem, ja sam došla na takvo mesto da može svako da me komentariše. Prošli put sam baš bila glupa, ne znam šta je meni, pa sam potpala pod uticaj loših ljudi, rekla je Ana.